saznala je. Kako? Da nije Šank šta rekao? Nije. Hajde, reci bogati, kako da nešta napravim dok još mogu? Pa ne znam, je li ima vremena da išta više napraviš? Ti to mene na kraju zajebao? Nisam. Nisam, ali kao da jesam. Vidjela je fotke. Pokazao si joj slike? Nisam je pokazao, sama je našla i vidjela. O, kako ih je našla, čovče, ako si ti to unište? Jesu uništila slike? Nisu uništila slike. Nisi uništila slike, reka si mi da jesi. Žao mi je, evo, ne znam kako se to dogodilo. Stik mi je ispao iz džepa, Martin ga je našao i onda je Luce našla fotke. Mislim, sve to zamršeno. Ma, zamršet ću te ja uši oko glave. Konju, jedan da bil konju, da tebi jasno da ti meni život uništila. Majmune, jedan. Pa ti si glupi od onog Martina, ja sam mislila da se to ne može. Suđa više nema jer sam kupila jednokratni beštek. Mama? Ma, bio razgradiv, naravno, joj. Pa kaj ti misliš ko sam je i u kojem stoljeću živim? To je prvo rješenje. A drugo, uzela sam jedan mali robotski sauger. Ček, ti si Ivki uzela robotski usisavač. A kako si ga platila? Mislim, pretpostavljam Kuzminom lovom jer svoje nemamo. Kak vas dvoje znate sve pokvarit? Ono... Evo ti, zove me Ivka, ne? Pretpostavljam da mi zahvali na poklonu. Halo, Ivka! A dobro je. Ovako možemo sjediti do prikostra. Ja imam posla, tako da... Ako pod posla misliš paleš, onda bolje sitno. Asi. A šta misliš ti? S kime razgovaraš, a? Sa ženom koja ima sreće da nismo prijavili policiji. Pa mogla se nas sve ugroziti. Jeli, ugroziti, ali čuješ li ti šta on govori? A on ništa, svetac. Šta mene gledate? Vi se ne prestajete svađati oko te zemlje. A vjerujte mi da ja više nemam ni snage ni volje biti dio toga. Ja imam i svoje problema ako ste zaboravili. Pa neš ih ode rješavat. Zato se lipo vrati s menom u Zagreb, ja ću prodat zemlju i mirna Bosna. A kome, Boga? Šta kome? Tebi sigurno neću. Ta zemlja je onako od moje čeri. Šta ti imaš s tim? E, nije. Jel? Nije ako je ti hoćeš prodat, onda nije. A ja sam spreman uložiti pare u nju. E, nećeš. Ne. E, Martine, htjela bi razviti jednu čačinu sliku. Reci mi, je li ona vaša prija iz srednje škole još radi u fotostudiju? Koju sliku? Jednu koja mi zlata vridi, na kojoj se vidi ko je tvoj čača i za koga sam se ja to udala. Ne bi ja to gledao ako ne moram. Martine, šta je tebe, si ti poludija? Pogledaj. Šta je tebe, šta ti hoćeš da to glavno Luce reci, joj? Martine. Šta ti intim se obraćam nakon svega što sam vidio tvoje? Martine, šta je te, pa na njoj se ne vidi baš sve. Pogledaj sliku, aj, čača je na slici kad bi ja mali. E, vidite, sladak je ka cukar. Čača, aj, dođi sa mnom, triban ti Luce, di ćeš ti, kumpiri se peku za gorče. Može nikad od nje domaćice. Šta ona tebe zove Zvone? A bit će našla neku sliku kad sam ja bila mala curica. Bože, šta sam bila slatka, šta je. Luce, sine, pusti me unutra. Molim te, sve ću ti objasnit. Luce... Kakva je situacija ova? Šta misliš? Luce, nije tako kako se čini. Pa nisam samo ja kriv, jebem u život. Pusti me na miru, nego ko je kriv? Luce, ona je mene napila, razumiš? Udrogirala me. I sve umontirala, svaćaš, i tražila je pare. I kad sam ja prestao dava pare, onda je ona krenula s ovim slikama. Ok, amo reći da je to tako. Zašto onda nisi došla materi, reka? Zašto moraš čekati do zadnjeg momenta dok se sve ne otkrije, dok svak sve ne sazna, a znaš da se sazna? Ali sve kao ono, danas ću, sutra ću, da, onda se tu oteglo i onda mi je bilo samo sve teže i teže i... Ja o njoj ne mogu prešutiti. Ozbiljna sam. Šta ti mi zavuđa unutra? Ne vidim kako bi to doprinulo rešavanju ove situacije. Ja sam našao slike, valjda se mene nešto pita. Ne, stari, ja sam izgubio slike, nisi ih ti našao. I mislim da nam to ni jednom ni drugom ne ide u prilog, kuraš. Ti zna za te slike? Da, nažalost da. I to ne svojom voljom. Da, treće, nešto u moju obranu. Da se tvoja mater nije naljudila i da me... Ona je došla pokupit, a ne Marko Šank, ništa se od ovoga ne bi dogodilo. Pa ja isto mislim da je mater kriva za to. Ili Šank, ili je Janko kriv. Ili jesam ja možda kriva? Pa najvjerojatnije sam ja kriva. Svi, samo ne ti. Jeste normalni?
Daj mi to. Stari. A šta misliš da ti možda sve malo previše dopuštaš? U kom smislu? Šta ti imaš meni brana da ja uđem? Ti nje čuješ? Čovječe, mislim da je bolji za tebi i za mene da ostanem ovdje, kužiš? Ne znam, možda bolje da ti iđeš čaj i baviš se s problema od svoje obitelji. Ja? Društvo, gotov je ručak, ajmo. Rebe, ja sam ti nedavno dobija bonus na plaću, a ovdje piše da je sve otišlo 30% gore. A, to znači da se ja opet na nulu. Pa svugdje je tako, ne samo u Zaglavama. Znam, ali ne može kumpir koštati isto ovdje i u Zagrebu. Boga draga Gorga, niko ne sadi. A ovdje Ante metar od mene ga kopaje. Onda ga donese na pijacu, još ne 15 kuna kilo. Ma čekaj, je li to normalno? Znaš šta, ja bi trebala ići čas. Ali vidim da ovdje nema zamjene Zlatanu. A gdje ona cura koja kao radi tu? Vedra je, radi, ali bit će još nije smjena, znaš. Aha, ko onda uskače kad Zlatana nema? A znam sa ja dikod uskočit i mogu ti reći da sam bio odličan, znaš. A sad i Janko radina. Ja ne znam šta je ovo danas, kada se svi pripalo kad si ti došla. Kako misliš? Prepali si se mene. A hvala Bogu da si došla, Boga ti zaglavila sam se. A šta, di si ti bila, smrdiš po pečenju? Ma nije se meso peklo, nego sam neke grane išla tamo palit za Kaju. Ma duga priča. Ja sam ti lipo rekla da će ti se to sve s Kajom obiti o glavu. E, aj pametnice, moneta, aj ne filozofiraj, aj. Nego ti mi lipo reci da si bila do Zlatana. A kad sam mogla ići, kad sam bila u Zahodu do sad? Pa dobro, aj sad kod brane. Sad? Sam mogu ići jedino otkaz dat. A sad se bojim da bi tamo mogla naletit na onu njegovu Belu. E, pa šta onda? Šta ja znam, straj me. Mislim, nije mene straj nje, brige mene za nju. Nego mene straj Zlatana. Uh-huh. I dobro, šta ćeš sad, odustat, jel? Nije to baš sve tako jednostavno, Milce. Uh-huh. Ne znam, ja se osjećam kao da sam ja njega već izgubila. Aj, molim te, samo mi nemoj serkat više, znaš. Znači, ti stvarno ništa ne znaš o ovoj provali u restoranu. Ne znam, šefe, sve sam vam rekao. Aj, ponovi još jedan put. Ništa, mi smo pravili taj auto. Vratili se u restoran. Posao, gosti, ovo, ono... Ja ne znam, nije se nikog od toga ureda. Čekaj, možeš ti malo detaljnije? Opljačkan je restoran, a ti šta? O pranju auta. Ček, samo malo, sad sam se osjetio nečeg. Mi smo se vratili u restoran. Pa tako je. Pa ova dvojica se motali oko ureda. Koja dvojica? Ovaj načelnik i... Ne znam kako se ovaj zove. On je s njegovom čeri, tako nešto. Načelnik, kažeš? Pa dobro, sad nisam ja 100% siguran, to je ovako malo iz memorije, ali... A on ti može, kužiš, i ispod kauča sam se zavući sve. Sam? Zbiljno? Da, wow. Da. Pa znaš ti koliko je to ozljeda leđa spriječilo domaćicama kad tako ma ne, pa stvarno ono, fenomenalno. Dobro, Vesna, okej. Okay. Je li dosta čuđenja tome, ono, za jedan dan? Je, ti si ljubomoran jer se sam nisi tog prvi sjetio. Je. Je, upravo si. Da, odlično, baš sam ljubomoran. A ti još samo sad sredi i smisli što ćemo mi s Kajom, pa da budem ljubomoran ono baš do kraja. A šta s Kajom? Šta s Kajom? Vesna, čuj me, alo. Treba mi tvoja podrška sad kad Jadranke nema. Moramo doći do Kaje prije nego nas Kuzma opet posjeti. Joj, da, ja sam to kužiš totalno zaboravila, vidi ga. Da, daj, molim te, odi to tam sredi, jer ja stvarno više ne želim imat posla s tim žmuklerom. Da, otići ću u gostionu. Nadam se da ona ništa nije dogovorila sa Stipanom već. E, kak ja volim kad si ti meni tak cijeli poduzetan i pun samopouzdanja. To me podsjeća na vrijeme prije Zaglava. Ej. Ej. I
jesi se ti slučajno nešto s Jankom dogovarala oko slobodnog dana? Nisam. Šta ću se dogovarati kad prodaješ gostilom? Odakle ti to? Špionaže. Nego, taman sam išla službeno dati otkaz u gostilonu. A zašto? Meni bi bilo drago da ostaneš do kraja, ono, bar dok ne prodamo, jel? Ne treba meni tvoja milost. Vedrane, ja mislim da bi za tebi bilo dobro da imaš šta radi dok si u zaglavama. Aha. Ja da budem u zaglavama dok ti sa svojom novom curom putuješ po svijetu. Nisam mislio ništa loše. Ne, pa ja vjerujem da nisam. Ti uvijek misliš dobro, samo usput nekoga povrediš. A dobro, bitno da nisi ništa loše mislio.